Računajući, kažem, ovu godinu nije baš najsjajnije što se toga tiče, dva puta prekidi epidemiološke situacije. Ostalo, naredne godine se, ja mislim, završava ovaj projekat ističe i mi smo sa ekonomskim cenama, odnosno ispod ekonomske cene. Ovdje noćenje 700 dinara, svude skuplje noćenje. Da li ćemo menjati cene ili ne, vidjet ćemo. Ali uz onaj broj noćenja, između 2 i 3 hiljade noćenja u toku godine, mi održavamo da, da nekako budemo na nuli, ili što se tiče održavanja, što se tiče domara, čišćenja, što se tiče materijala, sredstva za higijenu i ostale stvari, tekućih popravki i održavanja, da se to na neki način održi. Tako da, što se toga tiče, da, ako se to bude menjalo ili se bude menjala cena, naravno da će biti i prihod, ali osnovni cilj jeste da sama Karaula je probudila čitav ovaj kraj i ovo selo i sve ove stroge rezervate prirode i prirodu koje je u okolini. Opet ja napominjem, nama bi jako drago bilo da se poveća broj kategorisanih objekata i kuća za smeštaj. To je ono što ima potencijala i što treba. To stalno pričamo o tome da nam fali, nedostaju kreveti i ležaji i da želimo da na taj način, kroz ovaj možda primer, motivišemo. Odmah da kažem, stalna su pitanja i privatno ka meni, ka organizaciji i sva obaveštenja. Ne postoji trenutno subvencije kao što su nekada bile za sela Gostuša, Dojkinci i Senokos. Bespovratna sredstva, postoje krediti, jako povoljne kreditne linije kod ministarstva za rekonstrukciju i adaptaciju kuća i postoje sada i IPARD fondovi i učešće. Tako da ljudi pre svega treba da reši imovinsko-pravne odnose, tu su najveći problemi oko kuće, oko nasledstva, a uz neka mala, verujte, ulaganja to može da se sredi. Naše je da stvorimo uslove, da stavimo ljudima do znanja da može da se i da treba da ulagati u ovu privrednu granu i da sigurno ime koristi i ovo će se nastaviti. Neće ovo samo ove godine biti, ali će se nastaviti na naše zadovoljstvo. Ovde sam 2-3 sata, nema ko je prošao ovde da nije pitao za Tupavicu. Pa jeste, dobro, Tupavica, od kako je na neki način otkrivena, je dosta posjećena, lagana je staza i uvek je naša preporuka da se razumemo, ljudi, gde god vidite pešački obeležavač, to je pešačka staza. Kozikani, Slavijsko grlo, Tupavica, Pakriški vrh, Pasarski kamen, to su staze za pešake, da ne pričamo o stazama na jerbi. Dakle, ili postoji obeleži usmerivač za bicikliste. Nema automobila, nema obeleži za motorni put, za autoput. Ne razumem. Zato je slomljen most. Pa most je i zbog kamiona, i zbog frekvencije automobila. Kažem, nekoliko faktora su uticali na to. Ali hoću da kažem, kad smo išli, pre neki dan sam bio da vidim kako je to sanirano, dokle su stigli, šta su uradilo, ljudi u autu voze 5 na sat. On putuje 3 sata do Tupavice. Pešaka pola sata, neka 40 minuta. Nema uspona, 4-4,5 km. Nije naporna staza. Prolazite pored reke, uživate u prirodi, punite pluća vazduhom. Učimo se. Tako je, to treba. Dakle, poštujte gde god stoje pešačke markacije, poštujte i to. Da napravimo parking i hotele do Tupavice, da asfaltiramo put, mislim da nije izvodljivo i da iskreno ne bih volio da vidim to na taj način.